Pozdrav ekipo, kao što vidite aktivnost na PCS YouTube kanalu je pala, ali Dule zna šta je potrebno da radi da bi se aktivnost povećala. Potrebno je pravimo glupe klipove i da dovlačimo klipove prelepe žene. Ovo je moja drugarica Anđela. Ćao. Kako ste Anđela? Dobro smo. E pa super smo, hvala vam. Ali, to je posljednji put možda vidite u ovom klipu Anđelu. Dakle, prvi uslov ispunjen, imamo prelepu ženu u klipu. Šta je dalje potrebno da bi se napravio zanimljiv klip? Potrebno da imate neku priču. Ako se sećate onog našeg serijala IT horror koji je nastao tako što neko donese neko užasno kućište, samo zato što ste dobar i kvalitetan fotograf, ne mora da znači da vam je kućište uredno. Ješiću, molim te, demonstriraj. Ćao, narode! Evo, vidiš. Kaže Ješić, nešto mi se čuje komp, nešto mi baguje, nešto ne valja. I Dule, možda mi pomoć, ako mogu Ješo, brate moj, dođi, donesi računar i dono Ješić komp. Ali uopšte nisam planirao da snijam moj klip sada. Prvo, vidi u čemu ga je dano, car. Ne može ovo, brate, ovo. Mladim čajna, brate. Jao, ekipo, ekipo. Evo ga ovdje, rajte šljus. E, vidiš, pravo iz Emirata, onako. Pravo sa aerodroma, brate. Uf, čekaj. Znaš, ovo kao pravo, ovaj sa Emirata je fora da objasni kako je došlo do ove prljavštine. Znači, ono, otvorio je, ja sam mu rekao, sine, zatvaraj odmah. Znači, ono, bukvalno moramo ku filmu da, znaš, ono, pozovemo tip da kontaminira sobu. Dekontaminacija, da. Upo mi pesak, evo. Stani. Znači, ne može ovo, brate, znači, ajde dalje, stani. Ovo će brati 3-4 sat. Samo polako, brate. Samo polako, brate. Te, brate, trebale su mi rukavice, brate, one, za hemikalije, brate. Uff. Okej, ovo nisam očekivao ni ja, brate, ja sam samo ubacio. Nešto mi se čuje komp. Znači, jedva čekam da otvorim ovo, znači, ovo je IT horror najbolji. Ali okej, pre nego što otvorimo da vidimo kako je Ješić zamišlja jedan računar, okej, ajde izvuci ga, uhoti ga, uhoti. Sa koferom. Anđela, molim te, ne dodirujte rukama, molim te. Potrebno je bar neko da se ne živa. Imamo. Ja sam legičar oprašivu, šta da ti kažem. Imamo. Ja sam legičar oprašivu. Da vidiš već bici. Imamo USB portove, koji su mega prljavi. Altos računar, powerbuy Asus, vjerojatno matična ploča Asusova. Oooo, Apple logo, pa da, da, pa to... Idemo, to je sada, opa! To je sada, ludnica. Pršina sve strane. Okej, nek mi je Bogu pomoći. Dušane, sine moj, odjebi. Poneo sam toalet papir iz više razloga. Prvi i osnovni je, sam ja malo bolestan i ovdje ću sigurno se zakašljenjem, vjerojatno će biti i kijenja, kašljenja i curenje slina. A i možda će da i potrebimo da ovo očistimo. Naravno, ponovo sam šastio ga da otvorim komp. A sekiru sam ponovo da budem 100% sigurno, ukoliko izleti neki pacijum ili neka živuljka, jer sasvim je moguće, s obzirom na spolje za kućišta, da ga odmah ne svjesnim, što bi se rekao. Šta god da je iguana, znači rešavam odmah. I imamo četkicu, e sad viš, četkica je jako cool, Ješko, molim te ovde. Viš, ona već dosta skida. Šta sam nabavio? Okej. Okej, jeste zezanje sve u vezi ovog klipa, ali vi znate da na PCX-u radimo i korisne stvari, odnosno pre svega su korisne, dakle, bit će zezanje, ali nešto naučite. Mislim da je 4.500 ili 5.000 nara koštala ova makita. Šta je ovo? Ovo je bukvalno duvaljka koja u principu služi da lišće, znači ono, produvaš. Vidio si to Ješiću po američkim filmovima kada ono čiste lišće. Yes. E sad, ja sam došao na ideju da kupim ovo. Možete ovo i sa kompresorom da rešavate, međutim kompresor je mnogo velik, ovo radi na struju. Ti si mene znači očekivao ovde. Pa, nisam tebe očekivao, ali sam... ali sam očekivao da će naš neki naš računar da se pojavi prljav ili da jednostavno kad se malo nakupi pršine sklonimo. E sad, ajde dođi jedno da vidiš ovo. Znači, hoću ljudima demonstrirati koliko dobro stvari. Gledaj se ovo. Da, sakrio se, vrte, ovdje ima da umre, vrte, moram ko ninja. Ovdje jedan kadar. Samo, ovdje jedan kadar, gleda se. Ajmo. Ima 6 brzina, ovdje se povećava.
i slično malo i kad se sklopi ne uzima mnogo prostora kao kompresor, dakle za računar više nego dovoljan pritisak. Kaže Anđela, mogu ja neku masku dobijem? Može, stani. Anđo dušo, imamo rešenje za tebe. Izvali oko moje. Ovako? Evo. Sestro, molim vas uraditi isto. Nevjerovatno što. A ta treća za mene možda? Ne. Ne. Ti trpiš sada. Ti trpiš, Rade, znači ti si napravi ovo sranje, razvoj ti trpiš. Pazi, imamo treću, ali više ne. Ti izgledam kao Sub-Zero iz Mortal Kombata. Dušane, odjebi. Fatality. Znači, sad kad izađe pacov... Znaš, to li treba sad bukvalno na Green Key udubacim dinosaurusa koji istrašava? Jao bre, Jašiću! Gledajte sad ovo, narode. Loša ideja. Uđi sad ovdje. Ako preko prašine možete dobiti tuberkuloza, poprilično sam siguran da je oput. Oči su mi zasuzile. E sad, naravno, ne preporučujemo da ovo radite u kućnim uslovima. Izađite negdje napolje, što ćemo mi sad i uradimo. Otići ćemo u hodnik i ovo izduvati. I vratit ćemo se poslije kad se izduvamo da vidimo rezultate. Crni Jeršiću, ne može ovdje. Nekim delovim prašine mora da daš ime. Ovog ćemo zvati Milovan. Evo i Radovana. E, moj Rale, koliki si. Inače, ne vidite Jašića, ali Jašić se zabarikadirao. Užas. Ok, ekipo, to je to što se tiče grubih Radovana. Idemo sada na finije, unutra, ajde. Lakše sam preživeo druge stvari. Pa pogledaj, brate. Kažem ti, ako Sida bude evoluirala, ovdje će da krene. Zar ti nije žao da ni meni ne daš jednu masku? Ha? Nije, zaslužio sam ti. Zaslužio sam. Trpi sad, brate. Da. Gotovo, kraj. Šao na stranu. Kude aparat? Znaš kod... Pa da. Aparat je ono hardcore prljav. Ali okej, sredit ćemo ga. Suština je da da neka kućišta, znači ono... Jednostavno su takva, skupljuju dosta prašine. Ovo jeste tako kućište. To je prva stvar, drugo, mnogo ti zavisi gdje se nalazi kućište. Da. Jednostavno zavisi ti od osto stvari. Uvijek navodim primjer našeg drugara Erika. On recimo živi pored autoputa i on problem sa prašinom, ne može zavisi ko ima. Ona dnevno nivou biše prašinu sa stola. Znaš, napravi se svoj prašinu sa stolu. Dok ja recimo u Kaluđerici još imam neka tri bora ispred kuće velika koja blokiraju dosta prašine od uđe. Znaš, nemam tih problema. Ja sam imao onaj bench tablu na kome je sve otvoreno i nema prašine. Šta je pametnije? Da stoji na stolu ili tako negdje? Pa najbolje na stolu, znači stoji znači ono daleko i od plafona i od poda gde prašina u principu može se zalepiti, da vam razumiješ. Sad ovo sve obrišemo sa krpom, napravite da bude blago, vrate, mokra krpa, to je vlažno samo. Čisto da pokupi, ali nemoj da napravite da bude skroz, vrate, ono vlažno. Nikad nije dobro kad je vlažno, skroz. Krpa. Ništa gore, neko si malo bolešljiv i još ova pražina, znači, kao da sam progutao, bolje ne kažemo. E sad, gdje je problem? Moramo da skinemo grafičku kartu, jer sam poprilično siguran da je na grafičkoj karti ostalo još pražine, iako sam veliku većinu skinuo. Inače, ja što, a i savjet za sve vas, ako nemate ovakav uređaj, vam je skupo da odvojite novac, a imate slabo vremena, ja sam ovo kupio da ne bi morao gubiti vreme, odete na benzinsku pumpu, onaj kompresor za gume i sad ti možda izduvate ovo. Ovdje imamo 750 Ti. E pa ovo je bre, sasvim fina grafička karta. E viš koliko je ušlo ovdje.
sad, viš ova sitna. Ubiću te, brate. Bukvalno ću te ubiti. Ovo što se ostane, bukvalno četka. I samo s četkom, ono. Četka je čudo. I sva ova sitna pršina, znači, naša, bukvalno četka je ko stvorena. E, napajanje je problematično. I ovaj kuler mu je, recimo, skroz zaribao. Vrlo vjerovatno da ti ovaj kuler pravi problem. Dobro. Znači, da on razvaljuje. Zamenit ćemo ga, znači, bar imamo tih kulera koji hoćeš. E, sad, šta... Izgubit ću glas. Šta sad radimo? Ubacimo grafičnu kartu, palimo računar i zaustavljamo prstom jedan po jedan ventilator, dimo koji ventilator pravi najveći problem. Pošto ventilator, u principu, se ne isplati popravljati neke tipove ventilator, odnosno njihov bearing, odnosno kuglične ležajeve ili koji je već sistem, ne mogu da se poprave pod mazivanje, tako da je jednostavno bolje da zamenite jednostavno ventilator. To je to, sve smo povezali. Palimo računar. Je se sad već manje čuje? Moje. A? Boga mi. Boga mi da. A da, sad je ovaj gore isključeno, da? Ovo je ovde. Sada je ti za ribu, brate. Da je skroz za ribu. Da. Ali jebo, drživate se. Se manje čuje? Da. Da. Najbolj čega se manje čuje? Šta se zapravo desilo, čisto znate? Prašina mu je upala svugde u telo kulera, odnosno hladnjaka. I onda ventilator nije mogao, znači, jednostavno, znači, da hladi preko tog hladnjaka jer prašina blokirala sve. Kada nije mogao da ohladi, matična ploča je dala signal ventilatoru, hej, znači, grejem se, jer bilo koliko procesor se greje više, i onda je ventilator se više okrpao. E sad, kako utvrđujemo koji ventilator se najviše čuje? One koje možda zaustavite, prstom zaustavite. Viš, znači, ovaj ne pravi problem. Znači, jednostavno, evo sad, kada ga pustim da se okreće, treba malo vremena da povuče struje. Ajde, mogu da ga ovako zavrtite, jednostavno, ne čuje se. Na grafičnoj karti sad ostavimo prst lagano, po sredini. Znači, nije problem. Problem je ventilator na pajanju. Ugasili smo računar, da biste zaustavili ventilator na pajanju, da ne biste gurali prste i ne možete prođeti kroz rešetku, moja preporuka je da koristite kineski štapić od hrane ili bilo koju grančicu. Zašto? Prvo, drvo ne provodi struju, što je izuzetno bitno. Nemoj slučajno gurate šrafciger, može da vas opali struja. Naravno, šrafciger jeste s donje strane gumiran, ali nikad se ne zna, može slučajno da pritisnete ovo na releju napajanje 220 V. Dakle, možete čak i da poginete. Nemoj da budete debili, što bi se reklo. Zaustavite ventilator, jednostavno gurnete ovo ovde. Upalite komp samo malo. Komp se više bukvalno ne čuje. Gledaj sad kad pustim ventilator na napajanje. Da, kreće da zuvi i... Šta ćemo da uradimo? Zamenit ćemo mu ventilator na napajanju. Donosam par ovde raznih kulera. Imam jednu kutiju gde držim, ne kulera, pardon, ventilatora, gde držim sve ove ventilatore. I zamenit ćemo ti ovaj ovde ventilator isto. Sve je tu, bukvalno imamo zanimljivu priču. Plus super ribe u klipu i puf. Pregledi, brate, samo idu pregledi ovo. I evo sad par nekih fotki sa Ješićevog Instagrama, gde su isto super cool ribe. Dakle, sve imamo što je potrebno za preglede. Samo pregledi, nije bitna edukacija. Stavit ću te na sled ekrana i ja pokušam prstom ovako. Nisu bitni klipovi, nije bitna edukacija, bitne su, znači, dobre ribe. I content neki, bilo kakav, nije uopšte bitno. Sve mora da udara na seks, seks najbolje prodaje. Si pogledati Ješiće profilu, bez veze fotografa, super prolazi, samo zbog toga koja. Šalim se, Ješić kida, Ješić je ozbiljan fotograf. Sve može da mu kaže, sve može kaže da je Ješić, ali da kaže da je loš fotograf, ne ide. Jednostavno, nije pošteno. Viš ti koliko je ventilator za ribo, kad, znaš, jedva ga okrećem prstom ovako. I ovde nema... Pa da, i ovde nema više popravke, znaš. Znači, za bacanje? To ide u večna lovišta. Stvarno, a? Pa da. Znači može ovako, da. Ali... Stradale. Kući što je puca od kvaliteta. Mislim, bukvalno puca. Kod koga je bio mučenik i dobro i prošao. Ovo se, brate moji, kod nas na PC, jak se zove IT horror. Ovo je dovoljno prostora. Tebi opravda. Da. Naravno, nemoj da vam se slučajno desi da vam napajanje bude pod naponom. Jer ovo je sad kritično. Ok, a sad vidite kako izgleda kada je kamerman fotograf, šta dobijete? Uuuu. Dobijete nešto... Ne, sad je ono, vidiš, imaš ovo. I sad ti kad pogledaš u mene... Wow. Pfff. Pfff. Pfff.
Pogledaj, brate. Viš? Viš koliko je on... Okej, okay, ovo nisam čekio. Koliko je on u haosu. Ovo stvarno nisam čekio. E sad, šta radimo? Odmah ovde... Samo ciknemo. Skidamo ventilator i bacamo ga. Mislim, nema, ovde nema popravke. Ovo je glupo da popravljaš. Kad smo već otvorili napajanje, imamo tu mogućnost. Čekaj da se spremi. Narode, nešto mi govori da će neki, ne mora sad obavezno da mislimo na Ješić, ali neki fotograf posle malo od ovde usisava po studiju. Mislim, ja ću malo da budem kamerman. Ne kažem da je to Ješić, ne mora da bude, ali mislim da će neki fotograf to uraditi. Da, naravno mislim na Ješića. Kocka! Metla! Viš, brushless fan. Piše na koliko vati radi, na koliko ovaj, ampera. U principu ne piše broj obrtaja, ali ono što je zanimljivo da svakom ventilatoru piše. Ono što nas u principu zanima je da pogodimo sličnu stvar. Dakle, ovo je isto na 12 volti, 10 ampera, ovo je 16 ampera, znači da se vrti na većem broju obrtaja. Tako da se ovo ispostavlja kao najbolji kandidat i gađa se, mislim, bukvalno je, bukvalno identičan. Koje dve žice stavljamo, opet sečemo. Sečemo sve ovde. Naravno, crvena i crna. Možete da ovo rodite sa alatom, a možete da budete i dušno srbi, ako rodite sa zubima. Ovo i dalje ima lepe zube. Znaš te mi liči kamera mi prljavo, brate. Bukvalno je sve prljavo. Sad si baš Peter McKinnon. Sad si original, brate. E sad, kocka, da ne kažem Ješiću. O ne, možda je Ješić kocka, ne mogu da verujem šta sam rekao. Možda i nije, možda sam ja kocka. Ko će ga znati, niko ne zna ko je kocka. Čak ni ja. Šta je suština? Ako hoćete ovo profi da odradite, ovo se lemi. Ali pošto je mali presek u pitanju i pošto je licna, sasvim je legit da ovako ovo vrtite. I samo je bitno da posle sve povežete ovaj, tako da, to jest izolujete, pardon, kako ne bi došlo do kratkog spoja. Ne treba vam čak i izoliv traka. Duct tape obožavam upravo zbog ovoga što mi je potreban, što mi nije potreban nalog zapravo. I po dijagonali se isto lako cepa, dakle koliko god vam treba, prsti vam se odradi i ja volim sa duct tape-om da radim upravo iz tog razloga. E sad kako ja u principu ovo rešavam, kad je licna stavim ovako ovde, proturim, onda stavim ovo na ovde, žicu na žicu, bukvalno jedno preko drugog, spojim, i opet prstima i to je to. Ne treba ništa bolje od ovoga, ne jurimo estetiku ovde. Čisto da se ovaj kabel žuti koji meri broj obrtaja, a on nam nije potreban, skloni i njega ćemo ovako da zatipujemo. I da bismo sve provjerili da li radi, nećemo da sklapamo napajanje odmah. Jednostavno, bodemo kabel, ali sad pazimo, pazite, sad ovom momenta kad ubodem, ovo je sve pod naponom. Ne tipajte ovo, pogotovo ne ove hladnjake. O, Ješiću! Pa ko to ima tih računar? Šta se ovo događa, Ješiću? Nema, znači, napravio sam fotografu, vratio sam ga u život. Sad imaš stvarno Apple. Komp je bukvalno, pa ne čujem. Stavili smo sad ventilator koji izbacuje ovde, više šta ti radi, dođi s ove strane. Radi ventilator ovaj ovde, povezali smo ga na matičnu ploču sa 3 pina standardna. Grafička ti se ne čuje, ovaj cooler je poprično tih, ovaj procesor nije veliki potrošač. Gasimo sve, opet držimo 4 sekunde power taster, sve se ugasi, pažljivo s ovim, najbolje držite ovde za plastiku. Kad izvučete bukvalno ovako, znači udarite kontur s jednim prstom i s drugim izvučete. I to je to. Još uvek nemoj da pipate napajanje. Zbog čega je ješće, znaš možda? Ne, nema statičkog elektriciteta, ali ima ove kondenzatore. Sva struja i dalje ovde. Dakle, ni po razvoju ne pipaš ovo. I dalje. Da, ok, sve ima svoje. Zato je Ješić fotograf, lepo ste rekao. E, ovo je sad hardcore, znači kod ovih kineskih napajanja, znači neverovatno, brate. Kad uhvati kao, brate, babu smrt. Ja.
imaš sreće što sam dobro raspoložen. Ne pokušavajte da popravite ovo. Ono što vam preporučujem da ipak iskoristite ove kablove. Nikad se ne zna zašto će ovaj kabel da posluži. Tako da u principu nemojte da budete onaj lik koji će sve živo da skuplje u računaru. Ovo ide u đubre i to bacam u đubre i zaboravljamo na to. Da, inače vidi kako ga je ovde ulubio. Šta se ovde desilo? Priznaj brate, ispriča nam priču Ješiću. Šta se desilo ovde? Ta rupa. Zamisli prvi dan, pre jedno 4 godine, odem da kupim računar. Dobro. I dogovorim se sa tim prijateljem ovaj, da, ode, da mi zameni tu SSD, još nešto, nemam pojma. I sedem na stolicu onako i krenem da kačem kablove. Znači dobro. Prvi dan, evo sat vremena kako sam uzeo računar. I okreću se na kontra stranu i nagnem se laktu. I kvalitet kao što vidite, možda. Užas. Ali dobro. Ima svoje, ono, mogućnosti, mislim. Možda. Evo, s jednom rukom, ooo! Lagame. Ako zanemarimo svu pršinu koja će nestati posle, jer će neki fotograf to da usisa, ti. A imaš i pare, vidim, lako ti je. Samo pare. Samo pare. Samo pare. Ajde, Ješić, imaš tu čas. Puno košta. Upali računar. Čekaj, ovako. Ne treba, pa nema. A ne? Pa nema sada, rate. Viš, inicijalno se on sad čuje, ako što upali se ventilator i mati što počeš nije dobilo signal, šta se događa, pa gleda sad. Po tvojoj slobodnoj proceni, koliko je ovo tiše nego pre? Od 1 do 10? Da. Ovaj, 16. Užasno tiho. Znači, užasno tiho, ja nisam čuo svoje. Eto, ekipo, ne tupio mnogo. Kako smo započeli ovaj klip, tako ću ja završimo. Sešćemo pored super cool ribe. Savršene. Prelepe. Samo izvini. Samo podignem ISO, molim te. Dozvoli mi, jako je bitno. Mislim, glupo je kažem da budeš lepa, ti si uvijek lepa, nego. Eto. Ništa, mahni ljudi mi, recimo da zaprate PC Executive kanal. Ja, Petkovica C. Eto. Zaprati PC Executive kanal i izreklamirala se riba. Ćao, ribo, ćao. Ćao. Šalim se, zapratite Anđelu. Ješića isto zapratite, imate u opisu link. I to je to, najde. Ćao ljudi, vidimo se. Aha, idemo. Strašno, neverovatno. Dule! Ne smijem da ti kažem ništa, spasao si mi računar, tako da... Mogu samo da ti izglancam i ispoliram ovaj sto. A ove zidove što su posivali, ne znam... Ti, s obzirom da ti je prvi put da sređuješ nešto, odličan si. Dobro. Smešno je zato što je istina. Dobro.